Ja, stimmt. Je 53. Pala. Bazi drop! Oj, baš fora! Super, jo. A vidi dolje ovi grotica. A ti ideš na Dolomite bez veze. Kako dobro. A šta je nešto jako strmo ili je switch neki? Switch je, znači lomite 90, 10, 90 levo. Aha. A jako je kratko i dva velika kamena su pored. Pa nema baš mjesta za endo, a? Možeš ga. A možeš endo napraviti? A ne, naprijed. Može proći bez endo. A jednom jesam, ali uglavnom prođem. Endo ti je na prednji digaš, da zavetiš to. Da. Kako ti to zoveš? Na prednji. Na prednji, može. Ne, ne, zovemo mi Endo samo. Zato je ovdje, spori, spori. Spori. Samo. Tu nemaš šta, da ostaneš gotovo. Trebao sam ga ovdje. Pa da ti kažem, ovdje. Ne, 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 ne tu. Ne samo, ovdje. Gledaj. Je ga više još Endo. Hvataš tu, gađaš kroz tu.
kroz tu rupu, ali ne smiješ stati. Ne smijem stati. Kroz tu i dole i sad dole možeš... Pa iće, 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 iće. Ali pa ide, Endo, ako radiš... Pa ja tu... Više. Čak ovdje ni ne treba Endo, ja sam ga forsirao, ali ja sam... Znači ideš tu i vidiš ovdje ovako. Ja Endo ne radim, ja idem pomalo, pomalo i... Može, može, iće, iće. Malo je rasuto dole, tu ovako. A ne preusko ti je tu, ovdje ćeš viš. Zašto ti ovdje bacit ovaj kamer, viš? Aha. Ako ideš, ja sam jednom išao, ovaj te napumpat. Trebaš nikakav Endo pomisliš. A? Ajde, ova brza ekipa, pozadi nas ovo je. Dobre, dobre. To je to. Je, dobro ga, super. Lijepo. To je to, bravo. To je to. Jeber. A sad ide sve luđe i luđe. Strah ti imalo desno i lijevo skrenut, jer misliš da se krije neki đavo, a vjerojatno se krije. Dečki moji, niste nam pripremili stazu noć prije. Niste nam noć prije baš. A? E, ali nemojte se zajebati, daj prenesemo, e. Pa ne, daj skloni. Pa di ćeš to skloni? Nekak je Đuka puno radio, a? Đuka, da nije bilo tebe, ne znam šta bi bilo, e. On je prelomna karika. Ja sam mislio da će dečki noć prije to počistit malo, ne? A to sve džaba, to gostoprimstvo. Pazi! Jel ove kamen se zezno, a? Kako pršće kamen, je? Aha, neće ići.
Pazi kamen, lijevo. Najgore mi je ovo kad je ovako usko. Pa kad ne vidim ono, šta je lijevo, a šta je desno. Pa nemam pojma. Kako si bacio kamen, eh? Gadno, ništa ne vidiš, gdje ideš. Što je ovak mokro, je? Ne znam, šta je bilo? Šta je bilo? Šta? A, jebate, ja ne kažu uspori, uspori, neki se desimo, a ono... Beži, beži! Ne, zato što mi smo se isto ovdje zaletali komentori. Bravo, bravo, dečki. Dečki, jebene stazice. Jebene stazice. Profesor.